Dobroveče, dobrodošli na proslavu 8. rođendana Feng Shui instituta. Na današnji dan, pre 8 godina, naš grad i naša zemlja dobila institut koji je otvorio vrata svim osobama koji žele da nauču više, da pomogu sebi, ali i drugima. Jedna žena sa mnogo energije, znanja i iskustva koje je sticala u inostranstvu odlučila je da podeli sa svima nama sve to, ali i da ode korak dalje. Ona je pokretač, osnivač i snaga instituta, žena koja je zbog specijalnog rada i mnogo organizovanih besplatnih radionica ušla u Oxford enciklopediju najuspešnijih ljudi u Srbiji za 2015. godinu. Ona je Sandra Bričić. Sve moramo oficijalno, premda smo navikli ovih svih godina koliko se družimo, da to bude toplo, sa mnogo energije. Kako je bilo, ako sada uradimo jednu retrospektivu, krenuti od nule, početi i napraviti jedan cilj? Pa, hajmo negde, nekoliko rečenica. Dobro reče, dobro mi došli svi. Bilo je teško. Redko ko je ovaj baba. Iz ovakve nauke napraviti pravu delatnost. Ozbiljno način, onako kako jeste. Znam ja koliko muka i svega, ali hvala za svaku podršku, za svaki vetar u leđe, sve što je bilo ovaj. Možda i loše mi je dao onako snagu da guram dalje i da svoje ciljeve svake godine sve više ovaj, stvaraju. Uvijek imamo te neke ključne tačke u životu, ključne tačke u poslovanju, pa gde su ključne tačke instituta za ovih 8 godina? Mislim da je svaka godina imala svoju ključnu tačku i što kada je bitno, uvijek se osjećam na to šta je prava životna mudrost, znači u svemu. Ja kažem kako su nekada u prošlom veku nas odgajali, kako su te naše prethodne generacije vaspitavali, mi smo trebali da to preuzmemo na sebe, malo se to izgubilo, ali korak po korak je jedina stabilnost i sigurnost ono da čemu težite. Tako je bilo i sa Feng Shui institutom. Krenuli smo od one osnove, ja kao međunarodni predavač imala sam pravo da izdajem, znači nemačke međunarodne certifikate i posle par godina jednostavno je došla odluka da je imao svoj sistem obrazovanja i svoju bazu i da to može da se promeni. I uspela sam onako da izvukam sve to što je bilo. Večeras ovde ima mnogo prijatelja, ali ima i mnogo učenika koji su prošli kroz školu. Kako se znanje uopšte stiče? Koji su to koraci koje mi treba da učine? Ne samo da je znamo da institut ne radi samo u Srbiji, radi mnogo šire. Teorija je jedna. I ja sam veliki praktičar i čak svojim učenicima kažem kada dođu zaboravite ko koju titulu ima, koju koju profesiju to mene ne interesuje. Ovde ste svi isti, ovde treba slušati mene, ja ću dati sve od sebe, na vama je da budete veliki praktičari. Svaku stvar koju vam kažem, ja ne sam verovala i mislim da sam bila najnevernija, morate sami da se uverite i sami da dođete kroz to. Znači ja ću dati tajnu, ali vi morate do kraja da znate. To je ta energija koju Sandra nosi svih ovih godina. Jedna ključna stvar se dogodila pre izvesnog vremenskog perioda kada je doneta ona odluka, ja želim da pokažem to i kroz knjige. Da, to je bila moja velika želja, velika ljubav. E, to je ono što moralo se čeka tačno određeni niz godina da dođe do toga da ja mogu da se pojavim kao izdavač. I da znam svoje znanje u pisane forme onako na pravi način. A to je inostranstvo? Malo Slovenija, malo Crna Gora, Hrvatska. Jeste, ali što se tiče knjiga, u Hrvatskoj su već na tržištu. Tako da vidimo lagano, jedno po jedno. Ono što kažu, samo polako, ali sigurno. Ja znam da sam evo, u ovoj sali 2013. godine na prvoj konferenciji doživjela jednu veliku energiju, dobila jednu veliku energiju od Sandre i u tom trenutku sam isto tako znala koliko
neki ljudi koji se nalaze ovdje u sali mogu da to ponesu sa sobom, jer je Sandra to njima prenela. Sandra, uvek vidiš negde napred u odnosu na mnoge ljude, uvek vidiš nešto dalje. Šta je to što možemo dalje da očekujemo? Ajde nam otkri večeras jednu tajnu. Pa ne bih da otkrivam što tiče instituta. Ali ja kažem ovako uvek, sve što ljudi trebaju da rade iz dubine svoga srca. I trebaju da rade da svakome učine nešto dobro. Jer blagoslovi se zaslužuju u učinjenju dobrim delima. I to je ključna stvar u svakom vrstu poslovanja. Koliko god bili neki ljudi veliki biznismeni, ako nemaju taj deo u sebi, uzalud, ceo život i sve. Mislim da smo dosta večeras rekli. Ja znam da većina vas ovde osjeća Sandrinu energiju i znam kako se svi družite sa njom. Sandra, hvala na institutu, hvala tebi što si donela sve ovu našu zemlju. Hvala svim mojim gostima večeras. Ne bih voljela da mi neko zameri, ali ja stvarno jednog gosta večeras moram da pozdravim. Meni je čast i zadovoljstvo stvarno što imam ovdje večeras, čak i ove mlađe generacije iz ove gradske uprave, mislim, da mogu da vide tu moć, tu energiju, tu snagu i to što je gospodin Zoran Lilić bio, to što je bio stvarno. Zorane, veliko hvala za večerašnji dolazak. Večeras ćemo da slavimo 8 godina, nije bilo jednostavno, ali sve ono što je tu stvarano je pravim putem i tako se i nastavlja. Okay.